a mi i u narednim trenucima pričamo o umetnosti i o važnim temama. Predstava o nasilju nad ženama i nad slabijima začinjena komedijom da bi mogla da se gleda i sluša. Ovim rečima pisac Dušan Kovačević opisuje svoju novu predstavu Udovica živog čoveka. Premijera će biti u nedelju u Zvezdara teatru, a ulogu Nane igraće glumica Anđelika Simić koja se ovoga jutra budi sa nama. Anđelika, dobro jutro. Mnogo vam hvala što ste ovde, što ste uspeli da ustanete, što ste uspeli da stignete, jer znam da se sada sve zahuktava, da sledi generalna proba, što ste našli vreme za nas. Pa, eto, da li je sve spremno za nedelju? Da, jeste, sve je spremno. Baš punim rečima to mogu da kažem. Imamo prvu premijeru 6. onda 7. i 8. To su tri ravnopravne premijere. I u susret velikom jubileju Zvezdara teatra, to je 40. rođendan, koji je 8. oktobra. A da li se dešava ovako pred premijeru? Iz vašeg odgovora mi ne deluje to, ali da li će se desiti možda u nedelju ujutru? Jao, ja ništa ne znam. Upa ne. Neće se to desiti. Neće se to desiti. To je više neko lepo uzbuđenje. Uzbuđenje i radoznalost pred susret sa publikom. Mada smo je mi imali u pre neki dan prvog, imali smo otvorenu generalno i bila je skoro puna sala. I tako da smo već nekako je, ono, bilo je porinuće predstave u najboljem smislu. Kažete veliko uzbuđenje, a da li je onda to uzbuđenje veće pred premijeru ili za prvu i drugu probu, prvu i drugu reprizu koju spominjete, pošto ima i glumaca koji samo žele da ta premijera prođe pa da onda igraju za svoju dušu. A kako je sa vama? Da, ima toga, da. Znate šta, ovde sa ovim procesom je bilo vrlo nešto zanimljivo i specifično, zahvaljujući Dušku, koji je i reditelj predstave, a to je da smo jako zrelo stizali u svaku fazu rada, tako da smo negde bili na pola puta kada je on rekao vi biste mogli sutra da imate publiku. Neka zanimljiva i čudna spremnost, tako da smo već ovih dana i večeri kao da smo igrali reprize, tako da te premijere koje nas čekaju će nama biti reprize. I ono što je još specifično i zanimljivo što sada spominjete jeste i to da je on rekao da je tekst prilagođavao svakom glumcu. Pa eto, ulog je prilagodio glumcima na probama. Kako je to izgledalo? Ja sam negde našla podatak da je tekst menjao 11 puta. Mislim da je to 11. verzija, da. Znate kako, ja sam bila zadivljena tom njegovom slobodom koju nam je dao i tim poverenjem koje ima u nas i tolika tolerantnost prema tome da smo, ne mislim menjali tekst, ali znate kako, nešto smo i dodavali, nešto smo prilagođavali nama, ali ne u toj meri da menjamo sve, nego da, ili veći deo, nego da tokom rada, dok se ne ovlada punim tekstom, da se nekako to prilagođava svakom od nas. On je to dozvoljavao obe ručke i čak nam je rekao ako imate negde potrebu da nešto ponovite, da nešto možda stavite kao što je vama prijemčivije, uradite to. Tako da sam stvarno zahvalna i zadivljena koliko nije vezan za tu svoju reč. A priča je, vidjet ćete, vrlo intrigantna. Upravo sad to što ste rekli, kakva je priča. Ja sam u najavi rekla da je ovo teška tema začinjena komedijom da bi mogla da se gleda i sluša. Pa šta je to što publiku onda očekuje u nedelju u Zvezdara teatru? Da su to suze, smeh, oba i kako je prosto to urađeno? Oba. I suze i smeh. On je negde, Duško je nakon jedne probe, nakon odgledanog progona rekao da je ovo komad u kome se dešava čeoni sudar drame i komedije. Jer se na rez iz jednog tužnog i dramskog momenta prelazi u komičan. Koliko je to vama bilo teško? Svima vama kao glumcima? Pa nije to teško. Mislim, ja sad nakon velikog iskustva to mogu da kažem. To je ono najuzbudljivije i najprovokativnije u najboljem smislu za glumca. Tako da on nam je nekako bio tu blagodaran da se s tim igramo.
I uspeli smo, kažem, evo, kada smo imali tu premijeru, Bože premijeru, generalnu probu sa publikom, bilo je toliko ljudi u sali kao da je bila premijera, videli smo da smo napravili komediju po reakcijama, ali ja bih rekla melodramsku komediju. Sve se dešava u jednom danu, u jednom stanu, susret nekih jakih sudbina. Ali nećemo da otkrivamo. Ono što mi vi svakako odajete sada dok razgovaramo jeste jedna lakoća o čemu god da pričamo, tako da vam ja tu lakoću igre svakako želim. Hvala, i u nedelju u Zvezdara teatru. Angelika Simić je bila moja gošta. Nisam pomenula glumce, kolege koji igraju. Jelena Đokić, Nela Mihajlović, Sunčica Milovanović, Miki Krstović, Dušan Tomić i ja. Odlično, i videli smo malo pre i tu pokrivalicu, evo je sada iza nas. Hvala vam, Anđelika, još jednom. Hvala vam.